Ćao. Bog sam ja. Ja sam Ivo Jurić, dolazim iz Mostara. Imam 25 godina i prilično sam onako nervozan sad kad vas vidim ovdje. Koju muziku voliš da slušaš kad si nervozan? Tončio. Guštan i guštan i guštan. Znači, kad si nervozan, slušaš Tončija. Da. A kad nisi? Onda vas. Ja sam baš pomislio Masima. Ajmo, šta slušamo večeras? Nije ljubav stvar. Pa nije valjda da nije ljubav stvar. Bravo, ajmo. Više sreće drugi put. Kažeš mi to tako lako. Vidim da nam ne ide, a još kako moglo je. Iako odeš ti, nešto tvoje znam, tu će ostati. Nije ljubav stvar da bi ti je vratio, gledaj, to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, ova ljubav samo moj brodolom. Stvar, da bi ti je vratio, gledaj, to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije moja ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, to moj je brodolom. Idi samo, samo idi tamo, leti, pevaj, srce drugome daj. Znaj da s Bogom nije kraj. Nije moja ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, ova ljubav samo moj. Baš onako smelo, samouvereno. Uvek kada se pevaju moje pesme, nekako se ja uvek stegnem za tog nekog drugog. Da, i sve da. Nekako kaže, moja ideja ide što bolje. Tako da sam i ovog puta tako znoju od lanove. I moram da kažem da sam zadovoljan. I na svoj način si otpevao ovu pesmu, pogotovo taj kraj koji je negdje jako operski zazvučao. Dobro, tako da su to moje impresije. Evo. Hvala lijepo. Ako mogu da kažem, Ivo, mislim da ćeš imati puno ženskih obožavateljki. Ja se nadam. Pa zato si tu. Ivo, dobrodošao. Hvala. Radi treme si imao malo drhtarja u vibratu pred kraj, ali čini mi se da je samo radi treme. Mogu reći da mi je srce iskakalo malo, ali dobro je bilo. Ne boj se, sve će biti okej. Okay. Hvala. Sve smo ti rekli. Evo, glasamo, ja kažem Ivo, da. Jedno pravo žensko, da. Hvala. Da. Hvala lijepo.